Ljudi dragi, dobrodošli u novi game, to jest gameplay ovoga, igram ovaj Apex Legende. Ne znam, ajde ovaj, da dam još jednu šansu toj igrici, radio sam onaj stream, pa ajde tu i tamo, koliko mi se sviđa, toliko i ne. Pošto ovaj, igrica je lična Fortnite, pa mi zato i ne sviđa. Malo me to nervira što je tako budućnost neka, ali ajde, ko bi si ko hoće, možemo da cepamo ovo, nije problem. Čuti vre, ko mi to pričaju, vrate. Ovaj, pa ajde, vidjet ćemo da odigramo, to je da dam šansu igrici, jebi ga. To snime jedan gameplay. Tako da, ovaj, mislim, ja igrica počinje, ali ja ne snimam to još uvijek. Pošto ja to uvijek zaboravim, jel? Jebi ga. Dešava se zaljubim čovjek. Evo nas, braćo, krećemo. Odmah u potragu za oružjem. E, ja sam prvi stigao, zajebi. Jeza, ne, metkova, ali... Bar imam nešto u rukama. Čekaj, ja sam već zaboravio ovo. Stani. Inače imam 60 FPS, imam više FPS-a, ali dobro smo malo sam smanjio podešavanje zbog snimanja. Ih, zaključena je to igrica, jebiga. Ma, ne seri, šta je ovo? Hej, pa, je prošao pored puške i sam pokupio metkove. To ti je posao, brate. Počinje, jesam u krugu onome, vidim samo gdje to, ma? Jesam u pizdi materinoj, vratite. Našao sam gdje ja se spavnujem, budale. Kuć ja nisam ovaj, pitao da se ja spavnem gdje ja hoću. Using... Dobra stvar, ove igrice što može da skočiš sa bilo koje visine bukvalno. Ano, već se pucaju, čekaj se ja malo namestim. Jer se da me klepne odmah, razumeš? Šta neki shotgun, šta sam, ja... Ej, ostaje meni nešto. Jer da, ja da kupim ostatke. I nemam ni metkova. Bolje mi daj pištolj, imat ću više koristi od njega. Šta je ovo, tri metka ima samo u sebi. Pa boh te. Šta je ovo? Backpack. Ne znam, ja ti brate, ja ti sve kupim, razumiješ. Šta tamo svetli? Daj mi neku pušku, normalno. Kako on tu priča jebati? Šta imam tamo neki armor? Čekajte mene braćo, nemojte sami... Ne, ovo vrate mora se igrat s nekim... Ovako da se priča, da se zna. A ne ovako svako za sebe, iako smo u istom timu. Kako nego se penjam gore? A brate, moramo da bežimo odavde. U kurac, meni svi oni isti. Ajde. Sam bio ovdje već. Ajde, bar sam metko je pokupio ako ništa je. Uđi, brate, ovo vozilo da se provozamo. Ej, čekajte mene, brate, pa nemojte bez mene ići. Šta je ovo gore? Čekaj. A, vrate, dogovor. Ali svako vodi svoju politiku. Čekaj, mene. Never mind. Imam li ti ja. Glologa, glologa, alo! Ujebat, vidi ovo. Ej, pa ovo nije loše. Pa jeste, brate, pa što stigneš. Shut the fuck up, igram s devojkom, ej. Najviše sam volio da igram sa devojkama. To je s ženskim karakterima u igrici. Ko je fight, kogo? Ko je, ovo je moj. E, ide u pizdu materinu, pa šta mi plačeš onda? A, počinješ sranje. Počinje sranje, sad će se me klepe, razumiješ? Opa, jedno tamo nešto. Shit, neka bomba, vrš! Ubij ga, mamu mu jebem! Šta ovo puca sporo ovako? Sam ga ja ubio. Daj mi bre ovo. Sam da nije ovo, pizdu materinu. Beši!
A sam uzao pušku, eno ga onaj. Već je dole. Pa pomosti i meni! Use shield. Ne! Ovdje ovaj u pizu materiju. A ovo može. Shotgun, što ja sve kupim, što mi treba i što mi ne treba. Stani. Može i to umjesto pištolja je biga, opet je bolje. Daj mi scope na ovu pušku, bre. Pa dobro, imam već nešto, ajde. Čekaj ti, matori. Nemoj da me sad ostavljaš. Sad kad me frkne negdje, kako se bacio scope ovako, jel? Može. E, to već bolje. Zajedno smo u ovoj borbi. Dan mapa frkru, kako se zove. Sreća, pa ne možeš da pogineš, e. Znači, već u kurac već. Stani, čuje se vamo nešto. Pičku materinu! Gotov sam. Ja sam sam krenuo borbu, gotov sam. O, mamu ti jebem! Šta deploy? Šta je ovo? Heal drone? Mrš u kurac ti tvoj drone. Mrš! Jebem ti mater! Dođ vamo, dođ vamo, alo! Pomozi mi! Mamu ti bre, jebem u pičku ludu. Daj mi to! Pa brate, vidiš da ležim, ajde pomozi mi konju jedan. E pa kurac ćeš, mrš jebem ti mater! A ne moš ti brate, kad to niko ne igra ozbilj, to sve trče budaletine. Razumeš? E, vrate, nije, ovo vrate, nije za mene, evo. E, ovo treba se igra, razumeš, nas troje se družimo i da igramo, zajedno da idemo, a ne ovako, razumeš. Ovo je... Koliko svi imamo, već 8 minuta, a da započne ovu rundu neću, vrate. Eto, hoću, aj, šta znam, koliko je loše, toliko i nije, jebi ga. Ko hoće može nek me dodat upad da igramo zajedno, jebi ga, bolje tako nego da igram sam, ako ko slepac neki. Ljudovi, ajde, ne veze, neće početi novu rundu sad. To je bilo to za ovaj video, pa se vidimo u nekom narodnom klipu i to je to, vrati, pozdrav, ajde, čao.